Unapređenje organizacije rada javnih i javno-komunalnih preduzeća naziv je projekta koji će gradska opština Obrenovac realizovati u saradnji sa Fakultetom organizacionih nauka iz Beograda. Prvi kontakti načinjeni su još u junu ove godine, a nakon dogovora sa opštinskom upravom potpisan je i ugovor. Prvi korak u tome je standardizacija sistema zarada. Naša ideja je da tokom narednog perioda sagledamo stanje u svim preduzećima i kao što lekar prvo izvadi krv pa napravi analizu te krvne slike, tako ćemo i mi prikupiti podatke kakvo je stanje trenutno u ovim preduzećima i šta i kako bi trebalo popraviti da bi taj sistem zarada motivisao dobre radnike i sprečio nepotrebne troškove koji možda postoje u tim preduzećima. Slični projekti rađeni su u Kruševcu, Valjevu, a najviše u Beogradu. Prema rečima profesora Slovića, analize će biti rađene u 8 obrenovačkih javnih preduzeća. U svakom preduzeću prvo ćemo prikupiti postojeće podatke o tome kakva je organizacija, pravilnike organizaciji, sistematizaciji, kolektivne ugovore i podatke o tome ko su ljudi koji u tim preduzećima rade, šta rade i kakve su bile plate u prethodnom periodu. Na osnovu analize tih podataka vidjet ćemo koliki su troškovi, za šta pare odlaze i vidjet ćemo gde su neke nepravilnosti. Rad nekih zaposlenih je možda potcenjen, nekih drugih precenjen i pokušat ćemo da sagledamo na osnovu naučnih metoda. Inicijatori ovog sastanka između ostalih su i predstavnici sindikata obrenovačkih javnih preduzeća koji smatraju da su po pitanju zarada u javnim preduzećima prilično neuređeni odnosi. Sve situacije gde ljudi rade mnogo manje i manje složenije poslove, više su plaćeni nego onih koji stvarno realno rade ili rade mnogo složenije poslove. Znači, prvo je jako bitno utvrditi neke pravilnike vezane za samu organizaciju, sistematizaciju poslova, a samim tim odrediti određene koeficijente, odnosno nešto što određuje i krajnju zaradu, cenu rada u jednom preduzeću. Pregovori gradske opštine Obrenovac i sindikata komunalnih preduzeća o kolektivnom ugovoru počeli su još u januaru ove godine, da bi taj ugovor bio potpisan u junu mesecu. Cilj je da dobijemo sistemska rešenja, znači da se stvari ne rade onako na prečac, nego da zaista postavimo neke sistemske stvari i naravno da dobijemo bolje uslove za ljude koji rade u javnim preduzećima i ono najvažnije da naši građani imaju bolju uslugu. Krajem godine već očekujemo neke rezultate i pomake u pogledu ovih aktivnosti. Prvu posetu stručnjaci Fakulteta organizacionih nauka obaviće 22. oktobra u javnom komunalnom preduzeću Toplovod.